Nažalost, u našoj ekipi je puno povređenih igrača još uvek. Znači, ja na te igrače ne verujem da mogu da računam pa do kraja ove polusezone, možda i dalje. Nestalo je snage, nismo mogli da ispariramo fizički. Što se same igre tiče, ne mogu momcima ništa da zamerim. Znači, trudili su se koliko su mogli u datom trenutku. Na momente smo bili sasvim ok. Na momente smo toliko pali fizički, znači kad padneš fizički onda ne može ni psiha, tu nema dogovora, nema, i mislim da su gosti zasluženo dobili utakmicu. I unazad ove utakmice što smo igrali, evo i sad se pokazalo da smo dosta tih nekih izglednih šansi promašili. To je sve nedostatak tog nekog možda kvalitetnijeg i kompaktnijeg treninga cele ekipe, nedostatak snage i koncentracije. Ja opet kažem, čestitam momcima, dali su sve od sebe koliko su mogli u datom trenutku.